Novom zbirkom Petra Bošnjak čitaocima prostire cvetnu stazu uz nove stihove ispunjene ljubavlju, tananim osjećanjima, lepotom prirode i svime što čini vedro parče neba. Pred ljubiteljima lepe pisane reči nalazi se oko 40-ak pesama čiji su stihovi satkani vešto i pažljivo. Kao nit motivacije iskusne pesnikinje prepoznaje se ljubav izlivena iz čistog srca, bistrog oka koje oko sebe sagleda lepotu u svakom segmentu okruženja. Ovo je 6. zbirka poezije i ona je malo nastajala duže. Period je od nekih 8 godina, ali prosto je trebalo vreme da se nekako sve složi i uobliči u ovo moje parče neba. Kada je uporedite sa prethodnima, da li je to korak još jedan u tom pravcu gde su i ove knjige ili se po nečemu ova zbirka izdvaja? U osnovi jesu iste, teme su, ja se uvek borim za ljubav, ja to uvek kažem i ne odustajem od toga, ali možda su za nijansu ove pesme dobile na nekoj atmosferi, nekoj tako setnijoj atmosferi i eto možda bih po tome izdvojila od prethodnih. Promocija je upriličena u prijatnom ambijentu vinarije, a publika je uživala u osjećajnom, jasnom kazivanju stihova koje su govorile Sanja Tirkajlo, Nevena Kovačević i Jelica Brestovac. Profesor Dušan Lukić, jedan od dvojice recenzenata, istakao je da je ovim Petrinim pesmama značajno obogaćen zavičajni fond. Pesme su čitljive, pitke, zrače lepom porukom, kaže Srđan Malešević, recenzent. Petra Bošnjak je pre svega jedan odličan pesnik, jedan divan čovek i pesnikinja koja je već ostavila dubok trag u pesništvu ovih prostora, a mogu samo da kažem i u srpskoj književnosti. Posle sve ovo što se piše u ovakvim malim sredinama, kad tad će doći do toga da se mora vrednovati na onoj velikoj sceni. Ne živimo svi u velikim gradovima, nismo svi pod tim nekim budnim okom kritike, ali kad čovjek napiše nešto kvalitetno kao što to radi Petra, to je nešto što mora dobiti neki pravi vrednosti sud. Kao što sam i rekao u uvodu, pre nego što sam govorio recenziju, mogu da kažem da je ova knjiga na neki način, kao i sve knjige autora sa ovih prostora, su na neki način spomenik i pokazatelj onome kakvi smo bili, a i kakvi smo mogli da budemo, ma šta to značilo. Predstavljanje nove zbirke pesama Moje parče neba autorke Petre Bošnjak upotpunjeno je mini izložbom slika Igora Šandora Migeca, koji je vođen senzibilitetom stihova uradio prigodne ilustracije. Knjiga će uskoro biti predstavljena ljubiteljima poezije u Bijeljini, Borči i Banja Luci.